kako mi treba da napravimo jednu idealnu selfie fotografiju kada odemo negde. Iva, molim te, nadam se da nećemo da prikažemo onu fotografiju našu koja je bila već od ranog jutra zabeležena. Mi ovde ništa ne krijemo i rekla sam u najavi da se psihijatri i terapeuti pitaju da li je selfie fotografija postala novo ogledalo i zašto smo mi toliko opterećeni ovom erom selfie fotografije. Sa mnom je Tijana Đinđić, profesionalna fotografkinja. Dobro jutro, Tijana, i hvala ti što se budiš sa nama. I evo, odmah ću ti pokazati jedan selfie ili dva, ako nam Marko dozvoli, koji smo slikali jutro. Sa ti ćeš odmah da nam kažeš šta smo mi to pogrešili i zašto izgledamo kao da je ponedeljak i kao da je 7 ujutru. Ili možemo, evo je ta fotografija. Dakle, Marko je slikao, što se vidi. Hajde, dok je gledamo, ti nam reci šta je sve ovde pogrešno. Pa prvo da kažem, najlepše u svemu tome je što se smete, iskreno. A sad mogli ste nađete bolji ugao, recimo, Marko je značajno ispred tebe i onda je njegova glava proporcionalno u kadru veća od tvoje. I onda bi bilo dobro da ste stali paralelno jedno pored drugog. Ili bar da ste nekako u istoj ravni u odnosu na fotoaparat, odnosno mobilni telefon. Onda recimo kadar, kako vidite recimo ovu fotografiju koja je bila malo pre, previše ide u levo kompozicija i onda nema balansa u kompoziciji. Odnosno previše stvari je na levoj strani, a malo na desnoj. Je, tu u pozadini su tu neke ograde vrata. Šta je možemo već opet da vidimo tu prvu, da. Dobro, ova je negde balansirana. Dobro, a druga? A druga je imala u pozadini kao neke ograde i onda cela boja prelazi na levu polovinu kadra i onda nema tog balansa. Onda je dobro da se bolje ukadrira pozadina u odnosu na vas. A ili možemo onda ti i ja sad odmah da se slikamo i da eto, preko te fotografije pokažemo kako je to zapravo trebalo da izgleda. Evo, tebi ću prepustiti palicu, ajmo samo da ustanemo, pa ćemo da vidimo kako to. Dakle, ja ne smijem da stojim iza tebe, treba da stanem zato što je velika, praktično, nema te balansa između naših odnosa figura u fotografiji. Znači, stanemo paralelno i onda, jer mi u suštini jesmo iste, da kažem, nismo baš iste veličine, ali približne, ali fotografija preteruje u tim odnosima veličine. Eto. Znači, ukadriramo tako i vodimo računa da postoji balans u pozadini. Znači, ako se iza tebe zelena, da ne bude samo iza mene ova siva, nego vodimo računa o balansu. Aha, da nam je isto. Dobro, dobro. Evo, može. Eto, dobro. Dobro. Videla si malo pre, i to sam ja primetila na društvenim mrežama, svi se slikaju iz ovog gornjeg rakursa. Ne znam zašto, da li misle da tako izgledaju lepše ili i manje nepravilnosti dolaze do izražaja. Šta misliš o tome? U principu, fotografija je sklona tim toj dismorfiji tela, odnosno disproporciji. Kada se slika od ozgo, glava izgleda veća, a telo izgleda mnogo onako uže i onda ljudi žele da izgledaju zgodno. Ali u principu to nije u proporciji sa našim pravim izgledom. I postoji ta neka psihološka dimenzija gde ljudi praktično, ja iskreno volim da se žene više slikaju malo od ozgo, gde deluju, da kažem, dominantnije, osnaženije, kao što je trend, naravno, u ovom vremenu, nego da se slikaju u toj potčinjenoj pozi ovako od ozdo, gde gledaju ka gore, kao što dete gleda čoveka. To je u principu, sa psihološke strane, ja mislim da to fotografi manje više baš i ne vole. E, kažeš fotografi, ti si profesionalna fotografkinja, šta sada ti misliš o tome što su svi fotografi i što isključivo slikamo selfie, što sve kačemo na društvene mreže, ako ne okačimo kao da se nije ni desilo? Kako ti se to čini što se stalno i konstantno ogledamo kao narcis u vodi? Da. Pa u suštini fotografija je, u stvari ima mnogo više dimenzije, ima i tu estetiku i poetiku. Mi kada se stalno slikamo, mi sebe objektivizujemo i samo slikamo sebe kako izgledamo, a ne i kako se osjećamo. Mislim da je fotografija najlepše kada govori kako se osjećamo, zato ja volim i osmehe. Ponekad i ne mora da bude osmeh, ne treba ta forsirana sreća na društvenim mrežama. Nekad je dobro biti iskren i prikazati sebe u datom trenutku kako se osjećate. I mislim da u suštini se izgubila sa Instagramom i uopšte sa svim društvenim mrežama ta dimenzija, ta poetika fotografije, na atmosfera. A kako ti kada radiš sa modelima, kako im pomogneš da pokažu kako se osjećaju, a ne da su lažno srećni? Odnosno, ja ne volim da se fotografišem, jako me iritira što moram da budem mirna, što to traje, što ja ne smem da se pomeram, onda delujem ukočeno. Kako da to prevaziđem? Kako ti to radiš sa modelima? Pa ja često govorim da umeće fotografa nije samo u toj pukoj praksi, nego i u energiji. Ja mislim da ja sa svojim modelima uvijek pričam i nasmijem da sam i opuštena i negde dok pričamo ja ukradem moment.
i fotografišem kada oni možda toga nisu ni svesni, jer se modeli najčešće uplaše od tog velikog objektiva i obično su, naravno ako nisu profesionalni, da, profesionalni se ne plaše, ali kako... Jel možemo da vidimo sad ovu našu selfie fotografiju, kako je uspela, da li je bolje od moje i Markove? Da. Dobro, izvini, prekinula sam te. Ništa, to sam tada kažem. Znači, eto, mislim da u principu, samo pitanje je bilo... Umeće fotografisanje drugih ljudi, kako da prevaziđu anksioznost. A, pa ništa, samo treba shvatiti fotografiju kao jedan moment u vremenu, a ne kao tome da mi moramo da dokažemo da smo srećni bolji nego što jesmo. Hajde da pričamo malo i o pozama za slikanje kada mene neko fotografiša, odnosno modela, kako treba da stanem ili kako ne treba da stanem. Dakle, žene jako često vole da stanu, sad ja to zovem, imam svoj naziv za tu fotografiju, to je jedna noga Smederevo, druga London, a to je da ih ovako nekako ukrste. Šta pokušavaju da postignu time i da li uvek uspeju da to postignu? Da, pa u principu kada se žene tako slikaju, one se slikaju iz donjeg rakursa, odnosno neko dođe i slika ih ovako od ozdo. Dobro. I ovaj, tako naglašava njihovu dužinu nogu, a to je uvek laskavo. Poželjno. Laskavo za ženu da se vidi da ima duže noge. Dobro. Međutim, ovaj... Postoji raznih načina koji možete da prikažete, kažem, opet ne samo telo, nego i atmosferu i ceo, da imate čitavu ono statement, izjavu gde ste, šta radite i kako se osjećate. Šta je to, na primjer? Evo, kako bi ti sad mene namestila? U stajeći pozi? Da. Pa evo, ja bi recimo, apsolutno, recimo poluprofil... Ja znam da bih ja ukrstila noge ovako jer tako stojim. Da, ali poluprofil kukovima. Šta to znači? Znači da ne budeš frontalna, nego malo ovako, da bi izgledala poza prirodnije. Zato što kada stanemo frontalno, delujemo kao ono pioniri kad se slikaju. Aha, e. aha. Tako da čisto malo da izmenimo ugao tela. Dobro. I recimo... Recimo, možeš da me fotografiš? Recimo, drugi ugao. Evo, i staviš ruku staviš u džep, tako dobro. Da se vidi jedan prst. Zato što isto psihološki kada se sakriju prsti, onda ljudi misle da recimo neko ima nešto sakrije. Aha, to idu... I uzmeš recimo neki rekvizit kao što recimo šolja, čisto da bi delovala fotografija prirodnije, aha, da ne deluje samo kao da poziraš. Dobro, a noge? Noge, jedne ispred druge naravno, i da budu manje više paralelne, da ne bude te tenzije između stopala. Aha, da nema i velikog ugla i da budu dobro. Da, da nema tenzije. I ja bi te naravno slikala od ozdo. Tako, a lice ne bi bilo u samom gornjem kadru zato što bi se onda desila opet disproporcija, nego lice manje više ka sredini, znači, a noge... Znači, drugim rečima, da ostane prostora iznad glave. Jeste, da. Mm-hmm. A noge idu do ivice kadra. Gde gledam? Gledaš, možeš da gledaš tamo negde prije, tako da, ali ne previše, tako, super je dobro, to. Dobro, dobro. Ne previše u levo, da ne bi bilo previše tenzije. Dobro. I to bi sad trebalo da bude, nadam se, bolje nego ovo što je jutros izgledalo. A, telefon ili fotoaparat za tebe kao fotografkinju? Pa ja sam uvijek za fotoaparat, zato što ima taj optiku bolju, ali iskreno, kad idete na putovanje, ne treba se opterećivati, možete nositi i telefon, ali uvijek treba ograničiti sebe na broj snimaka, kažete, recimo, ovu scenu fotografišem tri puta, kao da imate film i kao da štedite, jer je besmisleno gomilati i arhivirati te fajlove koji su neupotrebljivi. Dobro, i evo za kraj, uspravno ili vodoravno, to su brza pitanja, jedna reč. Trenutno sam u fazi uspravno, da. Ali to se menja. To je... Dobro, a da li si onda u toj fazi zbog društvenih mreža? Ne, ima jedan fenomenalan fotograf koji čak i pejzaže fotografiše uspravno tako što kadrira lepo, ovaj, ređa planove jedan za drugim. Dobro, dakle, važno je da budemo opušteni, da ne robujemo time da moramo stalno da budemo srećni, nego da pokažemo sav dijapazon svih naših osjećanja. Da. Tijena, mnogo ti hvala što si se probudila sa nama ovog jutra i što si me razmrdala ovde.